Sandra Daniel i Darko Piler. Pa šta da kažem, sam bravo. Darko je kao mali od uvek volio da sviha violinu. I stalno je tati rekao, tata kupi mi violinu. I onda mu je tata kupio violinu i Darko je tako počeo prvo na privatne časove da ide. Onda smo se upisali kasnije u muzičku školu. Meni njihova priča liči pomalo na hollywoodsku. Nekih klinaca koji su krenuli iz Knez Mihajlove ulice i našli se u polufinalu. Ako pobedimo u show Ja imam talent i osvojimo 100.000 evra. Pobeda bi nam značila dosta bolji život, omogućila i dalje školovanje. Potrošit ćemo novac za školovanje, za instrumente, za odeću, obuću, već da se obućemo. Ićemo na putovanje neko. Vi kad prođete pored njih, prosto osetite da je tu nešto toplo, da je to detinje, radosno. Večeras ćemo se predstaviti sa kompozicijom ruske varijacije, na temu ruske varijacije. Muzički najkompletnije što smo dobili u celom šovu. Ja mislim da možemo. Pozdravite Pilerove. Momci, ja ovo nikada nisam video, da neko svira s dve violine, ali u isto vreme. Ivana! Ma mene zanima šta bi oni voleli da kupe za 100.000 eura. Pa možda Beogradsku dečju filharmoniju,
da održimo koncerte za vežbanje i dalje uz... Daće vam to Ivan Tasovac i bez para. Pa daće. Ivane, šta kažete? Pa ne znam šta je večeras takmičarima, oni izgleda ne shvataju da neke stvari nisu na prodaju, ali to nema nikakve veze. Znaš šta je? Sjajni ste i ono što se meni dopada to je jedna vrsta posvećenosti i energije bez obzira na mesto gde nastupate. Ja sam vas prvi put video u Knez Mihajlovoj, drugi put je to bilo na sceni Bač Filharmonije, sad sam vas video večeras u ovom šovu i ono što je meni bitno to je da svaki put svirate punim srcem. Danice? Ja uvek imam tremu kad oni treba da nastupe. A zašto? Zato što njihova energija pređe na mene i taj neki virtuozni stav prema svojim instrumentima prenesu na mene i potpuno sa njima ovako se krećem u ritmu. Ja sam rekla šta god da sviraju, fantastični su. Prema tome, uživam dok vas slušam. Filip? Pa ne znam, za ocenjivati njih stvarno treba biti čovjek užasno kompetentan. Ja ne znam da li sam ja taj, ja mogu samo da vam kažem ono što ja mislim. Vi ste jednostavno srasli sa tim instrumentima i to što izvodite je neverovatno i mislim da je apsolutno svjetski. Hvala žiriju. Ako želite da glasate za Pilerove, pogledajte kako ćete to